braće Merlović, o tako momci? Bože. Traži protivnika odmah. Ovo ga čuje, čuo ga. Čuo ga, vidio on odmah njemu. Ludo Josipa Jurića Brče. Goki! Goki! Pero, moj sve brat tebe. Ja ću klamu za tebe. Ja na ovog, ja na biloga. Na štelu, na štelu. Na biloga ja. Kogod je da? Na oko 50. 10. Ja sam osjećao s Grbija. Ja sam za Grbija. Ispričaj me. Ova će brzo da vas udara i dobro. Jel mi kriva ovi učiteljica? Još bolje. Jel tako? E, ne smije se ladit. Teži je, teži je sigurno. 80 kg. Na petenjera kod je u areni. Možda je možda isto kila teži. Zapu, mislim, nisam ja vidio. Ode, metar. Odnjate je djava, ali se malo dobija, pa bi se još kladio. Jebo majicu svoju. Neće neko broj pere. Ko će ja na bilo, ko će podnosta, ko će postu, 30. Ili će utrošiti. A, ovo će ja i tijela popoliti. Ja jeven. Ja sam... Publika daj na aplauze za ovu borba. Sve ono što smo rekli za ovu borbu, sve se obistinilo. Ovo Mario, no ja da vam trvim od ovoga. Pa šta si kladio Boga? Za klad? Ja ne idem nabijem ovoga. Italija nabilo. Ne, nemoj sad mora još jedni dripe. Ovo ti je Allah jedan gledeta, ne da ništa. Ovo ne da lovo, bit je jedna krava. Nije djava lovo krava. Kako ne znam? Ja ni nane moj, a daj ti ja da je Argentina. Umakat ću moj tijela, malo pa štetelja. A bude kraj, ote, dakle ću da dobiš te bolu. Umakat ću. To je stilo se uvijek. Nisam se ja kvalitim. Osobljiti pomoći sa ove lijeve strane kad bi trebala nekoga.
Vredili lapu, zavredila borba sigurno. Tako je, hvala vam u ime vlasnika, u ime organizatora Kumova. Da vam neko poklopi, pa ne radi ujutro. Ja vam vam rekao, pa ne mogu boliti. Ja vam Evo na rog, drog, čelo, čelo, nema šta. Dobro, dobro, nazivi još jedan dobar aplauz za ovo publiko. Zaslužuju jedan i drugi.